svaka čast. Kažite nam samo par stvari o vama, znači odakle dolazite i tako, zašto ja tako? Ja sam Milanko Dragomir, rođen sam u Melencima, živim u Melencima, dva dece, imam unuku, zeta. Volite frulu, znači voli, najranije znači, mladosti. Znači, ja sam počeo da sviram od 8. godine i to mi je, kažem, nisam profesionalac, ali ja uživam u fruli. Svaka čast. Ja, ne znam, to mi je, zato sam i došao da kupim. Svaka čast. Zato što volim. Hvala vam.